dan, poštovani gledalci. Ova emisija posle ručka. Ovo čemu ćemo danas pričati, kad bismo ga drugačije koncipirali, verovatno bi vam preseo možda ručak, ali ovde su normalni ljudi u studiju. Pričat ćemo o tajnim društvima. Dakle, znate, kad se to pomene, svet koji ne zna mnogo o tome, misle da imaju rogove, repove i neke slične stvari, pa recimo, kad se dogodi, to recimo priču za masone. Pa kad dođe majstor velike lože, politika na naslovnoj strani objavi da je došao u Srbiju, pa sutra dana ima slika da ga je primio predsjednik države. Da vam predstavim prvo naše goste, prvo hvala vam što ste došli svi. Dejan Lučić, pisac geopolitičar, možeš tako da se kaže, jel? Može da kaže Dejan Lučić, ljudi znaju ko je to. Jel? Tajna ličnost ili? Ne, ono što je tajno, obično najzgodnije je da bude otvoren. E, dobro. Vojislav Milošević, dobar dan. Ambasador države matičkih vitezova u Gani, a naš čovek. Jesi ti državljanin matičkih vitezova ili Srbije? I jedno i drugo. Znači, mora da bude dvojno državljanstvo, jel? Dobro. Milan Vidojević, pisac, publicista, izdavač, nekad novinar. Izvinjam se, šta je ta ova... Šta su značke? Ova crveni krst na suncu, to je značka reda viteškog gde sam ja veliki majstor, koji se zove red hrama Svetog Jovana Evanđelista, inače najstariji viteški red. Ja sam 130. majstor po redu, a ovo pored njega je značka evropskog templarskog reda. A reci mi, je li to nešto isto tajno ili ne? To je diskretno za članove. Aha, znači, uopšte, o čemu govorimo je tajno, to su stvari društva sa tajnom ili diskretna društva, kako bi se rekao? Upravo tako, diskretna društva sa tajnom. A, dobro. Ljupka Stević, dobar dan. Dobar dan, moje poštovanje. Prva estradna umetnica, smo se da mi uplašili s ovim uvodom u priču? Pa ja smatram da sam neko koga je jako teško uplašiti, ali potrudit ću se onako da ispoštujem temu i da pitam ukoliko mi nešto nije jasno i ukoliko me nešto zanima. To je moj i tvoj zadatak. Primetili ste da niko nije krio rogove, niko nije repove pakova. Normalni ljudi, normalna gospoda. Vladimir Kecmanović, pisac, jedan od iz ove generacije najnagrađivanijih pisaca njegovog godišta. Možeš tako se kaži? Inače, znam da ti je sad neprijatno, ali dobro, šta ćeš? Inače, ko se narista ove serije koja je uzdrmala ove prostore ovde, pa čak i u televiziju u jednom trenutku čuo sam se ti da dođe da se biješ s nekim izvesnim pojedincima, s izvesnom masom pojedinaca, jel? Koji su ovde nešto pričali. Ma ne, nisam te. Dobro. I koliko ima tajnih društava u stvarnom životu ondašnje Jugoslavije, da li je onoliko koliko je bilo u seriji? U prvoj sezoni Senki nad Balkanom se pojavio u stvari samo jedno tajno društvo. Dobro. I to je malo poznato, da, Tuli. To je tajno društvo koje je postojalo u to vreme i koje predstavlja na neki način začetke nacizma u Nemačkoj. Dobro. Oni su posle dobrim delom bili članovi nacističke partije i bili su vezani za taj okultni deo nacizma. Dobro. A ljudi malo znaju da je jedna naše gore list bila glavni medijum tog društva i društva Vril, onog drugog. Marija Ošić, da. Pa ona je polu Austrijanka, polu Hrvatica. Ali ja sam istraživao, to su srpske porodice koje je došle u Krajinu tamo, dakle u vojnu Krajinu, pa su posle otišao otac od žene Austrijanka. Dobro, pričat ćemo o tome malo kasnije. Sad da pitam o tebe, Milan, pa što ti imaš sjajnu knjigu Tajna društva. Koliko na našem području deluje tajnih društava? U stvari sa tim imenom, a čuli smo da nisu baš tajna, jel? Srbija ima dugu tradiciju viteških redova. Ja bih govorio o tome, pre svega. Da? Znači, iz srednjeg veka Stefan Nemanja je osnivač prvog viteškog reda u evropskoj srednjovekovnoj tradiciji koja se zvala Bratstvo Svetog Đorđa. To je zavetni red Nemanjića. Čudi me da nije obnovljen sad kad se slavi ovaj veliki jubilej. Neki srpski kraljevi su bili templari. Dragutin, Milutin. Da. Uroš, takozvani nejaki, je trebao da bude na čelu Sionskog priorata. A kažu na Hilandaru ima 95 templarskih znakova. Naravno. Između ostalog ima jedna freska Isusa Hrista u tri dimenzije, što je njihovo predstavljanje. Ne znam zašto se to krije. Mnogi manastiri u Srbiji su bili templarski centri, vrlo važni. Kovilj, na primjer. Tu su vekovima bile sklonjene mošti Marije Magdalene, koje su krstaši u povratku doneli tu, ostavili na čuvanje. Đuroš Branković, koji je bio na čelu Sionskog priorata istočnog ogranka, što mu je dao Rene Anžujski, tada veliki majstor Siona, je trebao da bude čak i kralj Aragona po tim rodbinskim vezama, pa je Vatikan to izmanipulisao da ne bude, a on, pošto je verovao da već treba da se spremi za put, mošti su krenule pre njega, završili su u Veneciji,
Da, pričat ćemo malo kasnije o tome. S te strane, naša tradicija je jako duga, nastavlja se sa masonerijom. Dobro, Đorđevići su osnivači više ovih pravoslavnih, kad je reč o ovim malteškim vitezovima po Americi, čak što više, pa su ugušili ovaj katolički deo. Nego sad imamo kratku pauzu, pa ćemo da nastavimo, da vidimo kako ćemo se svađati tokom emisije. Kratka pauza, srećna televizija, srećna pauza. Evo nas posle ručka u emisiji Posle ručka. Ljub, kad s tobom počinjemo priču o tajnim društvima, šta tvoje drugarice pričaju o tome? Da li uopšte ima, da li je tema neka to ili kad se pomenu da su masoni, malteški vitezovi ili neko drugi? Meni je ovo, moram da priznam, evo i dok su bile reklame, sada potpuno onako jedna strana priča i nadam se da ću danas onako naučiti neke stvari. E sada, kada kažemo sama reč tajne društva, mene to asocira na razne neke druge stvari, poput politike. Što? Zašto? Tako raznih nekih ljudi koji su na položaju, pa sada neke razne tajne, ali to su zapravo opet negde javne tajne. Dakle, veliki broj ljudi zna o tim stvarima, ali se o tome ćuti. Ali muvaju, a? Sada konkretno... Kad si spomenula političare, si mislila da kažeš oni muvaju, a mi kao... Ne, naravno. Ne gledam u tom smeru. Pričam o nekim malo ozbiljnim stvarima. Jeste, ja sam na estradi, ali zaista trudim se onako da budem, kada su ozbiljne teme, da i ja sama budem... Te bi ovo ozbiljna tema? Evo, pitao ste me da li sa drugaricama razgovaram o tu temu. Nikada, verujem, nikada. Da. A jesi gledala Senke na Balkanu? Nisam, čula sam i rado ću pogledati. Ajde, pa dobro, ajde, ima postavljeno već tamo, ne smijem da reklamiramo ovome, gde je to postavljeno. Gde se nalazi, da. Imamo jednog ambasadora koja nas... Kako se postaje ambasador malteških vitezova? Prvo se postaje malteški vitez, a onda se postaje ambasador. Nakon izvesnog broja godina koji, što kažu, treba da bude u dužem nizu. Dakle, malteški vitezovi, za razliku od ovih drugih tajnih društava, nisu tajno društvo. Vi ste hospitalci, jel? Dakle, naravno... Mada ovi neki tvrde, drugi, recimo, da ste vi spojeni sa nekim tajnim službama. Da li je to glavni zadatak? Svi su spojeni sa tajnim službama. Hteli, ne hteli, jel? Hteli, ne hteli, ovako ili onako, ali to nije tema. Tema je nešto drugo. Dakle, malteški vitezovi nisu tajno društvo. Od onoga momenta kada su oni proterani sa Malte, kad je to uradio Napoleon 1798. godine, oni su otišli u dva kraka. Vrlo je važno napomenuti da ja pripadam onome kraku koji je otišao u Petrograd kod ruskog cara Pavla I. Postoji i drugi krak koji je otišao u Rim. I oni koji su otišli u Rim, oni su bili prisiljeni da prvoga čoveka Rima, papu, imaju nametnutoga za svoga grandmastera i za predsednika države. Za razliku od ovoga dela koji je otišao u Petrograd, gde su otišli svi viđeni tada malteški vitezovi, oni su odneli konstituciju, dakle ustav malteškog reda, i oni su izabrali su, znači, na jedan način koji, ako možemo ga nazvati demokratskim putem, ruskog cara Pavla I. za grand mastera malteških vitezova. Da, ali Pavle je bio oženjen, imao deco. Do tada niko, koji je imao porodicu, nije mogao da bude veliki majstor. Je li tako? Jer su monasi do tada bili. Ali imamo neko na uključenju, pa ćemo prišati. Imamo na vezi nekoga. Dobro večer, izvolite. Dobro večer, Vanja. Hvala što ste zvali prvo. Brankica Eganović Krndić. Dobro. Slušam često. Niste član nekog društva, jel? Mogu o masonima, ali me nešto interesuje. Reste. Moj tata, koji nažalost dugo godina već nije među živima, ja se sećam kao dete da je pričao sa svojim prijateljima u našoj kući. Okupljali su se i zbog toga je dobijao često batine od udbaša o masonima. Aha. E sad ja godinama pokušavam, pa skupljam tako brojeve kad gledam na televiziju, ali nisam uspela. Htela bi nekako da saznam da li je moj tata bio u nekom masonskom društvu. Znam da je često išao i za Zagreb. Aha. Tako da ne znam, ili ovde u Beogradu. Znam kad sam ja išla u srednju školu, pa nekadašnja Vole Ribara, srednja upravna. I dan danas često prođem i gledam gore, iznad vrata ima onaj znak. Imate u Beogradu, imate na mnogo zgrada znakova. Ima na mnogo zgrada, ali mislim, ja sam tu išla u školu, pa sam svaki dan kad ulazim, kad izlazim, znate. Gledala i tati sam rekla da moja škola ima taj znak koji je o meni crtao kad sam imala 5-6 godina. Naravno, sve mi je tiho govorio. A recite mi, čime se bavio vaš otac? Tata je bio operski pevač, pozorišni glumac. Moguće.
Imaćemo neko govor. Da, da. Pa bi strašno želela. Ja sam zapisivala, ja ne znam koliko god sam čula, tako kao i današnju emisiju, ali nisam uspela nikog da dobijem i da vidim. Ono, pre nisam ni smela kao tajna društva i to je bilo sve u tajnosti. Ali u zadnjih možda 10-15 godina se to govori često. Evo ovako, pitaćemo nekoga ko možda zna. Dejane, kako možda se sazna? Najjednostavniji način je da pogledate knjigu Zorana Nenezića o masonima. I pozadi ima spisak svih masona u predratnoj Jugoslaviji, a posle drugog svetskog rata masonerija je bila zvanično zabranjena i 90. godina je ponovo obnovljena. Posle 90. godina onda je Marko Lopušina denucirao masone, ali masoni ne objavljuju svoje spiskove, jer svako od masona ima pravo za sebe da kaže da je mason, ali nema pravo da odaje drugog člana masonerije. A reci mi, imaju... Ja se izvinjam, Anja, ali sada ste upravo rekli da se u knjizi nalaze sva imena. Pre drugog svetskog rata. Pre drugog svetskog rata, da, izvinite. A reci mi, tamo su bila puno imena za Josipa, kažu JBT, da ne piše Josip Broz Tito, tako? To je skraćenica za... Da. Reci meni je... GBT. Da, reci. Meni u knjizi, se spominje u Zoranovoj knjizi, doktor Miloš Đorić, lekar iz Zemuna. A on inače bio jedan od osnivača politike i potpisivao se u politici kao Uzdah Sutončić. A, lepo mu ime i prezime. Dobro, nastavit ću mi malo kasnije, Vojka, nešto da objašnjam neke stvari. Ja teo sam da pitam Vladu, kažu da je ono u Jugoslaviju su masoni stvorili. A kod vas se nigde ne pominje u seriji, nego dominantni su neki drugi. Kažu da su oni stvorili i srušili. Ja sam shvatio da sam ovde pozvan kao čovek koji o tajnim društvima ne zna ništa. Naravno, ali kako se pisao na... Pa neki kažu, vidi se... Kažu, vidi se da ne zna ništa šta je... Kako je napravljeno? Čim je tako napravljeno, vidi se da ne... Nije, masoni će da budu prisutni u drugoj sezoni koju sad piše. Aha, dobro, dobro. Jer će druga sezona da se bavi upravo smrću Jugoslavije koju simbolizuje atentat na kralja Aleksandra. Aha, dobro. Tako da će tu da bude posle duće oni da dobiju ulogu koju... Sad, koliko je verno po tebi urađeno ono? Jel su zaista letele onako glave u nekim ritualnim ubistvima ili ne? Ne. Meni je drago da sam upoznao pisca, mlađe kolegu, i gledao sam, naravno, seriju. Zainteresovan sam bio iz više razloga. Naravno, da, ne mogu da kritikujem rad kolege, to bi bilo glupo, ali neke nepreciznosti u pristupu nekim tema postoje, s tim što, naravno, ostavljam da svako slično proceni dokle je nešto istina, a šta je posle toga Piščeva nadgradnja. Naravno da Tule nije postojao u Kraljevini Jugoslavi. Misliš? Ne. Pogotovo ne u ritualnom smislu. Tule se nije bavio tom vrstom ritualom. Vril je mnogo značajniji. Tule je Hitler čak zabranio. Iako su mnogi iz Tula bili njegovi kasni bliski saradnici. Pa zato su došli da rade po Beogradu, ne smije da rade u Nemačkoj. Ne, ne, ne. Prešli su u nešto što se zvalo Anenerbe, okultni biro, koje je nacistička država osnovala. Išli su na Tibet, tražili ulaz u Agartu, išli su na Pirineje, tražili Graal. Jesu kod nas nešto tražili po ovoj našoj zemlji? I ljudi koji su se time bavili, Haushofer, ne znam, levo su radili kasnije za nacističku nauču. Ovaj deo Vrili je bio potpuno odvojen. Oni su se bavili... Ima jedna priča da je Oršička stupila u kontakt sa vanzemaljskom civilizacijom Saldebarana i da su prve konstrukcije letećih tanjira zapravo bili kanalisanje ka njoj. Ima i druga priča koja vam se neće dopasti. Da su nacisti elektromagnetni motor za prvi model Haunebua kupili od Tesla ili ukrali od Tesla. Znači, to se vidi se na fotografijama. Oni su leteli već 44. probno, 45. su ih već saveznički piloti viđali. Molim? Srušio se taj prvi njeg, pa su... Ne, bilo ih je više modela. Aha, dobro. I ima ta priča da je taj majka brod, Andromeda, kako je bila kodirana, odletela na Aldebaran i zaista se ne zna šta je bilo sa sastavom. Interesantno je, Vrili je bio žensko društvo. Čekaj, moram sam da... Izvinjam se, imam nekoga na vezi. Izvini, Milena, molim te. Ljudi čekaju. Izvolite. Dobro večer. Izvolite. Dobro večer. Izvinite, malo ste čekali. Da, da. Ali vam je bilo interesantno, nadam se. Tako, izvolite. Da. Recite. Pa, hteo sam, na primjer, da kažem da, na primjer, gospodinu Milenu Vidoviću. Da.
da me je malo razočarao. Dobro, nemojmo sad na lično, pričamo o tajnoj društvu. Ne, nego u vezi njegovih dnevno-političkih komentara. Odnosno, čak su i njega ubacili, on je dozvolio da ga ubace u to da komentariše dnevno-politička događanja. A, dobro. Naprimer, on ili i gospodin od njega i od gospodina Velimira Abramovića sam očekivao da će dnevno-politička događanja da... Samo da vas zamolim, ovo je misija jednoj drugoj stvari potpuno. To su... Svako ima pravo na svoje privatno mišljenje u ovoj politici. Ne, ja se javno bavim Srbijom jer sam zabrinut za Srbiju. Dobro. Ne može da mi se uzme pravo da komentarišem lošu situaciju u kojoj se ja loše osjećam. Dobro, sad imamo malo ovo da ne zapostavimo gosti u drugom. Pa naravno, ovo nije tema. Ok. Kad slušaš ovako, ljuci ili ne? Čekaj, da li... Da li si ljut ili ne? Kad slušaš ovako, sve ljude poznajem, Kecmanovića sam upoznao, poznajem njegovog oca, a pamet ide s kolena na koleno, prema tome u startu ga poštujem, pošto mu poštujem oca. A mlada dama je očigledno nasledila od majke talenat za šarm i dobru komunikaciju, socijalnu inteligenciju. Prema tome, ja ne mogu ni na koga da se ljutim koji ima šarm ili pamet. Osim na sebe, ali tako? Pa ne ljutim ni se ni na sebe, jer toliko imam godina i toliko knjiga iza sebe da ne dozvoljam sebi da se ljutim. Pa mislim da se ljutim na sebe zbog neke stvari koje si mogao da ubaciš u knjige, ovo recimo ove tajne neke... Pa u sljedeći 20 knjiga koje ću upisati, ubacit ću. Ima vreme. Nekada vešto izbjegavaš neke stvari, da ti se ne bi prebacilo ili ne? Ne, nikad ništa ne izbjegavam. Evo, pred leto će izaći nova knjiga Profesori smrti, koja se zove Satanine ubice. Dobro. Pa će biti obrađeno i ubistvo raznoraznih ljudi. Hoće li nekih sa ovog prostora? Naravno. Imena? Evo, Oliver Ivanović, za kraj knjige. Strašno to što nam se dobro. Ali sve je to organizovano i zna se koje društvo stoji iza toga. Kad bude došlo na red o tome da pričamo... Ali možda kažeš nešto malo šire sad? Mogu da kažem da je to društvo, da postoji društvo jedno koje je egzekutiva politike vladara i senke. To je pina i krug. I to društvo okuplja političare, geopolitičare i obaveštene legende. Jedan od njih je recimo John Brennan, bivši šef CIA koji je jezuit. A u vladarima i senke vrhu su nalaze cionisti i jezuiti koji sprovode politiku, znači postoje više, ajde ih nazovemo neki leviti, da ih nazovemo taj izraz da koristimo, koji upravljaju, koji daju direktive, a ovo su sve sprovodnici, što je odavno govorio i Milan Vidović, moj drugar, te i Bilderberzi i trilaterale, to su diskusioni klubovi, ali egzekutiva da bi se likvidirao... Naša predsednica vlade treba da se sastane gde sa... To su diskusioni klubovi gde se dobijaju zadaci šta treba da urade. Jesu to tajna društva? Nisu tajna društva kad se zna šta će da urade. Čak i kad kriju. Kako se zovu one s kojima treba da se nađe naša predsednica vlade? Ne znam kako se zovu. Sve su to messengeri, sve su to prenosioci poruka. Da. Na sastanak Bilderberga. Da, da, znam Bilder. Jesu oni tajna? Se tajno sastaju ili... Ne, sastaju se tajno, samo ne možeš da priđeš. Mi se sastaju u hotelu koji svi znaju. Gde se sastaju, otprilike se nekad zna i dnevni red, ne baš uvek. I ovo što kaže Dejan je tačno. Oni su think tank, što bi se reklo, diskusioni klub, gde se neke stvari pretresaju, pa se kao daju neke smernice koji su uglavnom niko neki... Čičak, je li to dobro za Srbiju ili nešto je ona pozvana tamo? Pa da je predsednik vlade bio pozvan pre 20 godina, to bi bilo vrlo značajno. Sad nije. Zato što je Srbija po tome, u tom političkom smislu. Ako se bori za dobro Srbiju, znači da je... Ovo što je rekao Dejan, ide da dobije domaće zadatke, šta treba da se radi, tako bi se neka globalna politika sprovodila. Da nastavim samo kratko na Milanovu priču oko grupe Bilderberg. To je svetska vlada. Kažeš, da. Da li je njihov rad zatvoren? Sednice su zatvorene. Vi ne možete nikada prisustvovati ni jednoj sednici bilo koje vlade. A tako ni te svetske vlade. Znači, oni tamo imaju sve najmoćnije bankare, finansijske magnate, bogataše, ministre, šefove tajnih službi, urednike glavnih svetskih medija. Svi su oni tu, njih 140 na jednome mestu, 3-4-5 dana. Da li je to Engleska, da li je to Kanada, da li je to Grčka, da li je to neka peta zemlja. Nedeljama se čisti prostor desu. Sve je kristalno zaštićeno
Znači, jedna blindirana situacija. Postoje uvek protesti određenih grupa ljudi koji su borci za slobodu i sveta, novinari koji prate njihov rad godinama i oni su uvek tu ispred, oni protestuju, oni žele da im nametnu nevolju, ali naravno u tome su sprečeni. Je li dobro pitanje, što je pozvan? Samo sekund, nastavit ću, odgovorit ću i na to. Veton Suro je bio pre nekoliko godina pozvan, međutim, to je čovek, znate, koji je urednik lista jednog na Kosovu i Metohiji iz Prištine. On je bio pozvan od jednog uglednog člana grupe Bilderberg. On je bio tamo gost. Onda su oni rekli da će on biti jedan budući vrlo važan političar na Kosovu, u stvari predsednik. Međutim, nije bio on. Eto ga, Hašim Tači. Dakle, za sledeći krug. Za sledeći krug, verovatno. Da, ali bilo bi dobro da takvi ljudi dođu. Pitanje... Govorite o Veton Suroju. Veton Suroj, da. Da, da. Ali dobro, sad on nije bitan. On je sin nekadašnjeg našeg ambasadora ubijenog u Španiji, ili tako? Ubijenog, kako ubijeno, pitanje? Pa da, nešto samo ubijeno. Da li je ubijen, da li je samo ubijen ili ga je neko namjerno ubio zato što je radio neke stvari koje je radio? Ne, on je česti čovjek bio, ali je otkrio da mu žena čuruje sa teroristima, sa trgovcima droge i tako dalje. I Veton Suroj pametan, on je vrhunski intelektualac i naravno da bi bilo dobro da autonomno pokrenom Kosovo i Metohije bude na čelu jedan intelektualac. Ja se svima, ali imamo nekoga na vezi. Izvinite, molim vas, nema smisla, čovjek čeka. Izvolite. Dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Samo da vas pitam, ja prvo da pozdravim sve ove gospodu, sve ljude koji su nasredni i tebe, Vanja, i gledam tu emisiju redovno. Samo me jedno pitanje interese, da bi saznalo naše građanstvo. Da li je Josip Broz bio član masona? Jeste, to se zna. Bili su i mnogi vladari naši pre njega i naši, čuo sam da naša dinastija Karađorđevića je uračunata u 20 crnih dinastija po tome, ali tako, ne po ružu, nego po tome jer su bili članovi ovih raznih tajnih društava. Ali teo sam nešto tebe, Vojkane, da pitan drugo, mimo ovoga. Dve najveće hrišćanske svetinje nalaze se na Cetinju, ali tako? Desna ruka Jovanova i Bogorodica ikona Filermosa. To su tri prsta, ali kažu... Ne, ne, tri svetinje. Da, a i druga je čestica častog krsta, tako? Jedno je čestica krsta Isusa Hrista, drugo je, dakle, Filermosa i treće je ruka Jovana Krstitelja. Vi kažete da je prava na 12 mjesta tvrde da su tamo po jedan prst ili tako. Ovdje je najveći deo ruke se nalazi na Cetinju. To je, dakle, od lakta ruka u kutiji, optočena dijamantima. Sad sam pre neku nedelju bio ponovo stoti put, uslovno rečeno, stoti put i više na Cetinju manastiru. Dobro, tvoji su sa Cetinja inače, ali tako? Da. Izvinjam se, da li Cetinjani znaju što oni imaju tamo? Znaju, kako da ne. I za obiru. A znači nešto da kažem, izvinjam se, za desnu ruku, za nju inače u svim religijama smatruju da je najveća relikvija svih religija, jer je jedina biološki dokaz u nastanku jedne religije, ali tako? To je ruka koja je krstila Isusa Hrista. Isusa Hrista u reci Jordan. Ono što je jako važno, da su to jedine relikvije koje su dostupne ljudima da mogu da ih vide. Postoji Sveti Gral, za koji se ne zna ni kako izgleda, ni gde se nalazi. Postoji koplje sudbine, kojim je centurijom probao Isusa Hrista kroz 13 rebra. Vi to rebra. Evo ga tamo u seriju. Dakle, onaj koji je u posjedu toga koplja kojim je Isus proboden na krstu, raspet, kažu koji je u vlasništvu toga koplja, on je vlasnik sudbine sveta i kroji sudbinu sveta. Pitanje je, bilo je nekada u dvorcu u Beču, sad je nestalo... Ne, još u Hoburgu. Još. Pitanje je da li je original, jer kažu da ima i kopija koja je... Ima kopija, zove se Morisovo kopija, ima podvaljuju. Vanredna kopija postoji i sada pitanje je da li se nalazi u Vašingtonu ili se ne nalazi u Vašingtonu. Mi ne možemo naći pravi odgovor na ta pitanja, jer nemamo dovoljno pristupa i jednom i drugom. Ni kopiji, ni originalu. Ok, izvinjam se, opet imamo na vezi neko. Htio sam nešto drugo da te pitam, ali vrlo bitno za ovo. Poslije ću te pitati. Izvolite, dobroveče. Halo? Da, izvolite. Evo ovako, imam jedno pitanje za gospodu, tamo možete da govori bilo ko od njih. Dobro. Da li oni smatraju da su ljudi lutke kao u lutkarskom pozorištu, pa možete da ih vi pokrećete kako vi pokrećete, oni se tako mrdaju? Dobro. Ili ljudi ipak imaju neki svoj pravac? Znači, mislim da ipak nije moguće toliko
manipulisati drugima, kako ova gospoda tamo prezentuje to. Dobro. Znači, volio bih da oni odgovore da li oni smatraju da su ljudi kao lutke u lutkarskom pozorištu kojim vi možete manipulisati onako kako ima lutkarsko i tako idu. Dobro. Jer ljudi ipak imaju svoje pravac, neki nisu baš oni lutke. Pa jesu, a neko ima pare pa možda pokrene lutku kad hoće. Ali evo pitat ću prvo pisca, koje ovo nema veze mnogo sa onim čime se... Šta kažeš? Ovo prilazi ovu priču, naravno, tajnim društvima. Ovo pitanje, da li su ljudi lutke da možda se manipuliše s tim? Pa mislim da je nemoguće tako dati jednoznačan odgovor na to pitanje. Naravno da postoji različiti oblici manipulacije koji su danas i vidljivi i možda i... Pa i žešći nego što su ikada bili, ali to nije kraj. Uvijek postoji ono što se zove otpor materijala ljudskog, to je jedno. A druga stvar, ja nisam protivnik teorije da postoji sila koja hoće da diriguje svijetom. To sigurno da postoji. Pa da. Međutim, mene više plaši to što mislim da na kraju krajeva ipak haos presuđuje, a ne vrlo jasno. I razum, jel da? I samo bih da odgovorim na ovo što je bila primjedba oko Tule, gospodin, što je rekao da nisu bili u Beogradu. Ja se slažem, vjerovatno nisu bili, jer samo postoji jedna tu u nekim primjedbama koje su davane na seriju, jedno nerazumijevanje. Umetnost, Aristotel je još rekao, se bavi onim što je moglo da bude, što bi moglo da bude, a ne onim što je bilo. A ne mora, možda bine, ali ne mora znači to kada se... Tako, potpuno. I zbog toga se i razlikuje od istorije, jer... U suprotnom, umjetnost ne bi bila potrebna, nego bi se pravile samo dokumentarne serije. Ovo je igrana serija, što znači ako su Tule tu, ne znači da su zaista bili. Dobro. Zaj, šta kažeš da priču da sadašnju? Manipulacija, jel? Da. Upijaš je ovo o čemu priču, ali si već saznala nešto više, kao što rekla si na početku, hoće da sadna stvari koje nisi znala. Pokušavam da li te plaši po nešto od ovoga? Pokušavam da se ubacim u putem. Ali te plaši po nešto od ovoga? Ne plaši me. Ne plaši me. Pre svega nisam osoba koja u sebi negde može da gaji strah. Svesna sam zaista nekih današnje situacije i vremena u kom živimo. Jako dobro rezonujem neke stvari. Dotakli smo se raznih priča. I Kosova, i Olivera Ivanovića. Ja jedva čekam da vi napišete tu knjigu da ona izađe, da vidimo šta će u njoj biti. Rado ću je pročitati. Ali zaista ne plaši me ta situacija. Mislim da plaši građane Srbije, naročito one koji su iz nekih ruralnih delova i ljudima kojima lako može da se manipuliše prosto iz razloga što su manje informisani od nas koji smo negde u većem gradu i koji smo u krugu ljudi koji znaju dosta stvari. Dobro, ti si teo nešto o manipulacijama? Ja sad kažem kako se manipuliše ljudima. Manipuliše se ljudskim mozgovima od uvek. Manipulatori u stara vremena su bili žreci ili magovi. Kasnije su to bili razni apostoli, razni tvorci religija. Prva manipulacija ljudskom sveću je sa religijom. A u današnje vreme to je novina i televizija. A političari nisu, jo? Molim? A političari nisu. Ajde ovako, ajde govorimo o sredstvima, a ne o glumcima. Aha, dobro, okej. Znači, mediji, ono što nam uđe u mozak, mi naš mozak to prerađuje i donosi zaključak da je to dobro ili loše. Ako vi... satanizujete nekog čoveka, ljudi će prihvatiti da je on satana. A možda to uopšte nije. Ljudima nametite jednu matricu da je lepa bela sveća, a da nije lepa žuta sveća. I oni su spremni da se potuku da imaju belu sveću ili žutu sveću pored slavskog kolača. Znači, uopšte nije bitno šta je istina, nego šta ljudi misle o toj istini. Evo, ja sam doživio, ti me znaš, 30-40 godina, i ja nisam menjao svoje političke stavove. Menjali su se političke stranke koje su zastupile različite stavove i dobio sam pre neki dan, pošto ja dam broj telefona, zove me čovjek i kaže Lučiću, ti si najveći izdajnik, ti si ustaša. I zalupim i slušali se. To ti je dokaz kako mediji mogu da manipulišu ljudskim mozgovima da okrugao fudbal proglase kockom. Okej, imamo na vezi opet neko. Izvolite, dobro večer. Dobro večer, gospodine Vanja. Dobro večer svima u studiju. Izvolite, hvala vam. Htio sam samo nešto da vam postavim pitanje što se tiče Dejana Lučića, koji je pisao knjigu Vladari iz Senke. Interesuje me da li je on mason. To je kraj priče. Dobro. Pa da, samo sam i da pozdravim samo vas. Za razliku od nekih kolega koji pišu o tajnim društvima, nisu članovi tajnih društva. Ja sam kao bivši novinar.
istraživač, bavio sam se istraživnim novinarstvom, gledao da uđem u tajno društvo da bi mogao da pišem o tajnim društvima. Tako da sam ja 95. godine otprilike ušao u masone i negde 2010. godine sam izašao iz masona. I kad uđete u masone, onda možete da pričate o masonima. Znaš šta bi te sad pitali ovi sada? Da te neće ubiti? Što si neće zašao? Da me ubiju ove... To se misle kad izađe čovjek iz stanova. Nemoguće izaći iz masona. Vrlo jednostavno, ne plaćate članarinu pa vas izbaci. A, dobro. To kao nekad u partiji. Evo sad oko one dve relikvije, vrlo bitno. Društvo, kao što su malteški vitezovi i mnoga druga, oni su ljudi koji planiraju svet na 100-200 godina. Hoćete li vi odneti te dve relikvije sa Cetinja? Kao prvo, ja sigurno neću da odnesem. Ne, naravno, nego znam da su uvijek ti lepi pregovore, vidite, vi to čuvate, mi ćemo... Nakon to ide s vremena na vreme, vidi se da se naši najviši državnici iz Crne Gore, pardon, sastanu sa vašim predstavnicima. I kad odu kod pape, isto govore o tim relikvijama, je li tako? Šta je suština? Ponavljam, ja pripadam onome delu malteškog reda koji je pravoslavni. Dobro. U početku. Sad je multikonfesionalan, multireligijski. Pošto sad ima pripadnika svih religija u ovome malteškom redu ili državi kome ja pripadam. Postoji katolički koji prima samo katolike. I tu pripadaju razni predsednici zapadnih država i moćni ljudi koji kreiraju javno mnjenje, financije i bruku i muku ovoga sveta. Znači, oni pripadaju tom, da kažemo, drugom delu malteškog reda. Oni žele da uzmu ili da otkupe te relikvije. Da, kažu da to ogromne sume se nude za... 2 milijarde dolara su nudili da se to otkupi. Naravno, naša crkva nije... Cifra 2 milijarde? 2 milijarde su nudili da se to otkupi i da se njima da koliko vrednost to veliku ima duhovnu, istorijsku, a na kraju krajeva i simboličnu. Samo još nešto kažem. Te dve relikvije su se nalazile, tri su, pardon, nalazile su u manastiru Ostrog za vreme rata, 4 godine. I kad je završen rat, niko nije tražio relikvije, prosto svi pokušali, tražili su zlato. I 52. godine je stavljeno u sef crnogorske policije, posle 25 godina kad je izvučeno, nedostaje veliki plavi safir. Je li tako? Još nije nađen. Radi informacije gledalaca, pošto ajde da budemo malo i, da kažemo, pomalo edukativni. Neću biti dosadni. Kada je taj krak otišao u Petrograd, oni su odneli ruskome caru u znak poštovanja. Upravo sve te relikvije koje pominjemo. I ruku Jovana Krstitelja sa 3 prsta. Jedna se nalazi na drvenoj replici, mali prst se nalazi u Sijeni, dom mali se nalazi isto na drvenoj replici u Konstantinopolju. Dakle, original je ova ruka optučena tim dijamantima. Čestica krsta Isusa Hrista isto optočena dijamantima sa malteškim krstom. Na jednoj od te dve kutije gde se nalaze te relikvije, krst je slomljen zbog transporta. Kad su oni, ti malteški vitezovi, pošli 798. godine proterani od Napoleona u Petrograd, oni su poneli to zajedno sa Filermosom, ruskome caru Pavlu. Sve je to bilo tamo do 917. godine, jer su Romanovi nasljeđivali kako je ko dobio carsku krunu, tako je dobio i mesto prvoga čoveka malteškog reda, kome ja danas pripadam. Kada je 1917. godine izbila sovjetska revolucija, onda su oni, majka Nikolaja je to odnela u Dansku, onda su ovi te Danska, velike... Inače Danska, inače Dankinja, ali tako? Jeste, iz Kopenhagena preko Berlina došlo do Beograda. Oni su bili kratko tamo da bi ovi grofovi ruski, pripadnici i podržavaoci ruskog cara, to doneli kao znak poštovanja Petru Karađorđeviću, Petru I. I dali mu sve te relikvije koje su bile do 1941. godine u Beogradu u posjedu porodice Karađorđevića, koji su dobili istovremeno i mesto grandmastera i, da kažemo, zaštitnika malteškog reda. 1941. godine se odlaskom našeg mladog kralja u izbjeglištvo te relikvije nose u manastir pod Ostrogom. I tamo se nalaze sve do 1952. godine, kad je Blažo Jovanović naredio, šef UDBA Crne Gore, komunista Blažo Jovanović, pošto su tamo u UDBA bili ljudi koji su znali koliko se blago negde krije, znali su priče da se krije pod Ostrogom. Kalanj je bio starešina manastira pod Ostrogom. On i monasi bili su mučeni od tajne policije Crne Gore da priznaju gde se nalazi to blago.
i pod mukama oni su priznali, bilo je u nekoj keliji ispod poda sakriveno. Ispod peći ovaj, u sobi gde iguman spavao. Da. I uglavnom oni su odneli tada to što su odneli u Podgoricu, to je bilo sve do 79. godine, 89. godine, kad je Marko Orlandić doneo odluku da, to, da se to preda tamo gde treba da se preda. E, pošto sada Filer Mosa je ovaj slika koju je apostol Pavle naslikao, ona treba da ide u muzej na Cetinje, a ove dve koje su, da kažemo, sa nekom duhovno i crkvenom, religijskom konotacijom, te vrednosti dve velike, a to je ruka Jovana Krstitelja i čestica Krsta, da se predaju Srpskoj i pravoslavnoj crkvi. Viš, i danas se nalaze... To je neko vodio računa i tada jedno ide pripraštaj Crnoj Gori, ali nalazi se u muzeju. Ikona je za muzej. Eto, u muzeju ikona. A inače, ta ikona treba reći ukrašena u carskoj radionici 273 dijamanta i sa safirom najvećim ikad iskupanim na Uralu. Polovina je bila tu, a polovina engleskoj kraljici kad je udavao car Pavle čerku Ostoprvu. Inače, očigledno da nije... Reći ću ti posle emisije koji je uzeo safir. Ali očigledno nije sliko Sveti Luka sliko, jer on je bio lekar i slikar. Očigledno on to nije radio pošto je ona na platnu, a prvo na početku milenijuma nije rađena na platnu. Ali dobro, lepi su i mitovi o tome. Ti si teo nešto... Pa mogu da dopunim ovu priču, fale bitni detalji. I ovo, izvinjavam se, kažu, imam na vezi dugo neko. Izvini, molite. Izvolite, izvinite. Nadam se prvo da vam je ugodno što slušate, je li tako? Dobar dan. Izvolite. Halo, odustao čovjek, jel? Izgleda. Uplašit se. Nije mu ugodno. Izvoli, Milan. Moram da dopunim, samo ova priča je tačna, ali sa par detalja. Znači, kada je von Gompeš, tadašnji veliki majstor, pobegao u Rusiju sa pratnjom, i kada je Pavle I postao, prvo je dobio titul Grand Protektora, velikog zaštitnika reda, a sledeće godine je dobio titul velikog majstora. Tada su mu predate relikvije, jer on preuzima vođstvo nad redom i relikvije. One se koriste u činu inicijacije. Oni su dokaz suverenosti nekoga koje je na čelu reda. I ako se pogledaju u Ermitažu velika platna Pavla I, uvek se slika sa Malteškim krstom, znači ima 3-4 sačuvana ogromna portreta, 2x3 metra, na svakom nosi Malteški krst velikog majstora. Suština je ova. Ove relikvije ne pripadaju ni Srpskoj pravoslavnoj crkvi, ni Ruskoj pravoslavnoj crkvi. One su na čuvanju. Relikvije su lične porodice Romanov. Tu sad dolazimo do ključnog pitanja. Da li postoje preživeli članovi porodice Romanov? Da. Stoji, Nikolaj nije streljan. To je jedna priča malo ozbiljnija i duža. Znači, Nikolaj nije streljan. Karađorđevići su čuvari za njega, čak čuvari trona. Zato što nije bio siguran da će preživeti koliko će da živi, a sin je bio maloletan. I hemofiliju. Okay. Tako je. On je preživeo. Živeo u Engleskoj. Sin. I dobio dete. Dobio dete, koje danas se zove Sir Mark Grey. Naša. Znači, relikvije formalno pravno pripadaju njemu, a ne nekoj crkvi. Crkva čuva. S te strane... Ali dve milijarde su dve milijarde, znaš. S te strane je pitanje da li je katolički malteški red uopšte suveren. Zato što jednom predata suverenost ne može da se uzme nazad. Da, da. I oni su jedno 30 godina kad je Pavle ubijen u državnom udaru, jel? I kada je na presto ruski došao Aleksandar I, njegov sin. A ubio ga Englez. Prvu stvar koju je radio, proterao je ove katolike koji su počeli već tu da buše, misleći da će Rusija biti nova zemlja koju će da zauzme. Oni su se potucali jedno 30 godina po Evropi dok nisu dobili novu bulu o suverenosti reda, koja tobože je kontinuitet sa 1000 godina istorije. Nema vraćanja suvereniteta, suveren je ovaj deo. Ali mora se vratiti telefon, suveren je ovaj deo koji drži kontinuitet pravoslavne grane malteških vitezova. Tu je Petar I, bio veliki majstor, 73. veliki majstor po redu do smrti. Posle njegove smrti su počele da se prave divlji redovi. Ima u Americi samostalni priorati, ima ovamo, ima onamo, ima raznih prevaranata. Ali imamo na veze neko, izvinjavam se. Koji prodaju ordenje, diplome, koje je što. Imamo na veze neko, izvinjavam se. Izvolite, dobro večer. Dobro večer. Izvolite, izvinite što ste čekali. Nema problema. Ja sam slušateljka iz Beograda. Izvolite. I Mirjana se zovem i znam dosta
nekakvih, čitala sam neke stvari o kojima je gospodin Lučić pisao i vidim da je jako obavešten i da strašno puno stvari zna, bar tako predstavlja u svojim knjigama, ali me interesuje samo da kaže nešto, pošto se sećam njega iz nekih ranijih godina, kada je sa svojim partnerom imao... Radio nekretnine, jel? Kada je radio nekretnine, jel to? Kad je radio Elit kompaniju i kad je imao banku u Nušićevoj i opljačkao priličnu gomilu naroda. Ko, on ili njegov kolega koji je pobegao i nestao? Tako je, otišao u Italiju, a ovaj je... Ostavio ga kao crkvenog miša. Odjedan put je postao jako veliki intelektualac i pobornik istine i znanja, a to što je opljačkao narod kao da fina i jezda, nema veze. Hvala vam na pitanje. Čuli ste? Šta je pitanje? Pitanje je to, jesi li ti opljačkao? Evo ja postavljam. Jesi li ti opljačkao narod? To se zove manipulacija ljudima. To ono čemu smo pričali. Sa jednim detaljem, izvrši se nadgradnje i onda pasti. Nikola Lazić jeste moj kum i ja sam zaista sa njim imao agenciju za nekretnine Elita. I negde 98. godine... Elita, kako se zove? Elita. Elita Internacional. 98. godine ja sam otišao iz te Elite i prešao sam u Tanjug. I bio sam zaposlen u Tanjugu u spoljnoj političkoj redakciji. 98. Nikola je pobjegao 2008. Sa Elitom sam od 98. do 2008. imao odnos isti kao gospođa koja me pljuje. Imao sam pare koje su mi se kamatile. I kad je kum Nikola pobjegao 2009. 8. januara, meni otpilile su ogromne pare. Nikola je 5 godina se krio, posle 5 godina je uhvaćen u Milanu, bio je 5 godina u istražnom zatvoru. Ti je vratio pare, bro, čovječe, to najvažnije. Niko me nije vratio pare. I Nikola je oslobođen posle 5 godina pritvora, ne zatvora, i jedno ga na slobodi. Je li ovdje kod nas? U Beogradu je. Prema tome... Nikola, vrati pare kumu. Je li možemo da to... Da, za početak. Pa onda ćemo drugim. Tako da, ovako kada neko vas zovne, pa vam prilepi etiketu, glumim intelektualci. Ja pišem 24. Pa dobro, ne moraš to da objašnjaš. Ne, to je tako... I onda vas neko zovne telefonom i kaže Lučić, ustašo! Intelektualcu imate više. Dobro, ti to znaš što tako je na estradi. Tako da lepo ti etiketu. Na estradi vrlo često i pevači sami sebi kreiraju sudbinu, tako što sami sebi na vrata, na kaleme. Šta, zovu redakciju neku i tamo kažu nešto o sebi? Ne, nego na kaleme tako neku lošu stvar. Ajde sad da piši ovo meni. A kada sam ja lično u pitanju, ima jedna stvar koja se provlači onako kroz medije, gotovo sa početka moje karijere, i koju ljudi prosto ne mogu da zaborave. To je afera čuveni Bentley, slupani Bentley. Gde ja i dan danas, posle toliko godina, ispod svakog teksta koji o meni izađe, bio on dobar ili ne, napišu to je ona što je slupala policijski Bentley. I onda kažem, ljudi, bar da sam ga slupala, da mi zaista ne bude žao. Ali to je ta manipulacija kroz medije, ta medijska manipulacija. Tri puta izgovorena laž, na kraju postane istina. A mnogima, znaš, ona odgovara. Šta je bilo s tim Bentley? Ne znam što je bilo. Nisam imala dodirnih tačaka sa Bentleyjem. Ali mi je žao što ga zaista nisam slupala. Bentley je slupao jedan visoki funkcioner policije Beogradske. Bentley je bio zaplenjen i stajao je na parkingu dole 29. novembra. I onda je neko uzeo ključe, teo se provoza, naravno Bentley se oteo iz ruku i slupao. I onda su počeli da zataškavaju, verovatno izmišljajući raznorazne priče. Taj čuveni Bentley, izvinite, taj čuveni Bentley je dodeljen saobraćenoj policiji da radi kao presretač. Pa imali su nekad i Porsche, pa su se slupavali. To je bilo dodeljeno saobraćajnoj policiji. A meni je žao što su mene doveli do te tačke da sam ja slupala Bentley. Ali jesi ili nisam? Ipak je bolje da zbojezu sa Bentleyom nego sa Jugićem. Ako neko ima, neka mi posudi na par dana da ja to rešim na brzinu. E sad vidimo tebe, Vladove. A šta je stvarno, koje su tajna društva tada postojile u Beogradu? Pošto kažeš da ste ovo izmislili, pošto lepo zvuči. Tuli su postojali zaista u to vreme, a da li su postojali u Beogradu, to je nedokazivo. Da, da, naravno. Masoni su postojali u to vreme, svakako. Da, i to su bili istaknuti ljudi. Postojali su teozofi, antropozofi, Zlatna Zora, Burđijev je bio ovde, Alistair Crowley je dolazio ovde. Bila je burna ta delatnost na tom nevidljivom planu. A koliko su to Rusi doneli, sa sobom ili ne? Rusi su doneli koncept Evroazije, koji je bio ezoterijski. Znači, nije Putin izmislio koncept Evroazije. Da, da. Izmislili su martinisti. Viteški red martinista, francuski red, gde sam slučajno takođe vitez kod njih.
Znači, čuveni vođa Martinista. Koji ste pitali, svi misle da Vitez mora da bude na belom konju, posebno dame to, je li tako? Vitez je na belom konju jer beli konj znači pobedu. A, naravno. Dama mogu da dođe samo konju. Znači, Tito jahao belog Lipicanera. A ona je pokušala belog Bentleya, pa nije uspela. Je li bio bela? Pa, otko znam, ti si bila tamo, nisam ja. Tako pišu, ja verujem novinama, ja sam novinar. Pa morate, zato što ste iz te branše. Čekaj, izvoli, Vlado. Tajna društva su jako dobra za ovu umetničku, posebno filmsku obradu, zato što samim tim što su tajna, možda se priča šta god hoćeš o tome i onda daje prostor za maštu neviđen. E sad ovako nešto, htio sam još, Vojsa, s tobom da porazgovaram. Nevratno, kod nas, jel postoji u našoj skupštini grupa za saradnju sa malteškim vitezima? Znam da je bila jedna izložba povodom godišnjice jedne, jel tako? Tada je počeo malo više se priča o malteškim vitezovima. Inače, imaju ambasadu kod nas u Beogradu. U Krunskoj ulici. Mi govorimo sad opet o katoličkom redu. Ali su malteški vitezovima. Mi govorimo o katoličkom redu i govorimo o jednoj grupi poslanika koji su pripadnici Demokratske stranke. Njih 20-ak. I sad dobro napredne. Ali oni su bili ti koji su išli u Rim. I oni su bili ti koji su čak i nekoliko dama poslanica je bilo tamo. Oni nemaju veze sa ovim redom kome ja pripadam i državom kojoj ja pripadam, malteškom državom, odnosno državom malteških vitezova. Dakle, katolici imaju ambasadu u Beogradu, a mi želimo da je imamo jer je još nemamo. I ja sam čak pre 8 godina bio kod zamenika ministra spoljnih poslova Republike Srbije i podneo sam zahteve našeg ministra, naše vlade, našeg predsjednika za otvaranjem te ambasade, to stoji negde i dalje u fioci. Evo imamo opet neko na veze. Dobar dan, izvolite. Dobro večer. Tiru, tiru, ovo izgleda policija bila, koliko ja vidim. Tiru, tiru. Jesmo na veze? Nismo. Ovo mi interesuje, kako ide to predstavljanje? Isto kao ambasador i drugi kad si predstavljan u Gani? Na identičan način. Na identičan način. Dakle, uvažavanje potpuno, jel? Zašto na identičan način? Zato što je država u pitanju. Katolička, dakle, red katoličkih malteških vitezova, imaju oko 100 ambasada po svetu. Mi imamo 25. 97 oni imaju, da. Oko 100, rekao sam. Dakle, to je to. Mi imamo 25. Sad se otvara 5 novih. Jedno od tih 5 novih je ovo u Gani. Ja sam bio pre nedelju dana u Gani, bio sam u Ministarstvu spoljnih poslova, predao dokumentaciju. Čekam još nekoliko nedelja da ta dokumentacija dobije verifikaciju. Nota verbale je predata, čekamo agreman i predaju akreditiva predsedniku Gane Adu. I onda, Vidović, ja ti dolazim u gosti u ambasadu i ne možda nas odbiješ. Ne, ja ne idem. Ali ovo je interesantno. Vi nemate teritoriju države, a imate dve, u stvari, imate po religiji podeljeno. Katoličku, dakle, državu i sad pravoslavnu. Dakle, Milan Vidović je malo čas rekao da oni, katolička država ima snagu samo zbog toga što imaju papu ispred sebe i što imaju par ispred sebe i uticaj katoličke crkve. Inače, oni nemaju suverenitet, da se ne lažemo. Oni su pokušavali to u istoriji zadnjih 200 godina i kusur od toga momenta kad su proterani sa Malte, pa krak ovamo, krak onamo, da svakih otprilike 50 godina na sudu, međunarodnom sudu, tad je u Beču bio taj Međunarodni sud pravde, i oni su ciklično svakih 50 godina pokušavali da dobiju potvrdu toga suda, stavljajući autoritet Pape i Vatikan ispred sebe, da su oni ti koji su legitimni. Svaki put su dobijali odgovor da nisu legitimni. To i dalje rade. Što se tiče ambasade naše u Gani ili bilo gde drugde... Kad kažeš naše, misliš na državu malteških vitezova. O njoj govorimo. I dakle, isti je tretman koji svake druge države koja predstavlja i šalje svoga ambasadora. A koji je zvanični jezik u toj državi? Da se može reći? Engleski jezik, oni imaju više svojih dijalekata. Pošto je bila engleska kolonija, nisu se baš najbolje razumeli plemena koje su govorila raznim dijalektima i više od dijalekata. To su plemenski jezici bili. Jedinstveni zvanični jezik je engleski jezik i s njim se komunicira i u medijima, i u ministarstvima, i svuda na ulici. Izvolite, Dene. Dopuni oko malteških vitezova, oko katoličkog dela. Malteški vitezovi katoličkog dela su jedna od obaveštenih službi Vatikana, kao što su jezuiti, Opus Dei i tako dalje. I funkcija malteških vitezova je koordinacija rada obaveštenih službi. Kad god dođe do nekog sukoba između, recimo, Rusije i Amerike, onda se pojavljaju malteški vitezovi, kojima obično je Englez veliki majstor,
koji tu koordinira. Malteški vitezovi su doveli zajedno sa jezuitima sadašnjeg papu. Škoti, Stuart, Jakobinci su... Kad si malo prepomenuo, eto da kažem, Opus Dei, ili tako, tajno društvo. Papa ga ne priznaje, pritom je kanonizovao njihovog osnivača, a tajno je društvo, ili tako? To su igre. Da. Evo sad im opet nego na vezi. Izvolite. Vatikan priznao. Dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Steo sam samo da pozdravim svog cenjeno društvo. Međutim, Vanja Bulić je kompletan majstor da preseče kraj i da ne saznamo ništa. Ovaj čovjek što je malo pre pričao, ambasador. Da? Blažo Jovanović, komunista, ocenio. Šta se završilo? On ga je tu presekao i gde su sad te relikvije? Pa, na Cetinju se nalaze, to smo rekli. Ne, one se nalaze u mitropoliji. Da, jedno se nalazi u Cetinskom manastiru ili Srpski manastir na Cetinju ili manastir Petra I. Petra I, a ovo se drugo nalazi u Muzeju savremene umetnosti. Ne, idemo polako, idemo redom. Jer sam ja pričao, ja ću da završim priču za gospodin i sve druge koji nisu do kraja čuli. Dve najbitnije relikvije, dakle, nalaze se na grudima Svetoga Petra Cetinskoga na Moštima, u sarkofagu koji se nalazi u crkvi u manastiru Cetinskome. Svako ko ode tamo, pomoli se Bogu, zapali sveću... To govoriš o česticama krsta i o desnoj ruci Jovana Krstitelja i o čestici krsta Isusa Hrista. Sa krstom malteškim nalazi se na moštima Svetoga Petra Cetinskoga u Cetinskome manastiru. Da. A Bogorodica Filemosa se nalazi... Filemosa se nalazi tačno preko ulice, je muzej Cetinski. Preko puta tunela, ono... Tako je, ulica i zgrada i postoji jedna, pardon, plava soba koja je posebno napravljena za Filermosu i ona je obasjana u jednome zastakljenom delu, ljubičasti, plavim svetlom i tu ona stoji i mogu da je vide ljudi kad uđu u muzej. I što je najgore, nema čuvara, nema ništa, može da priđe ko hoće, može čak i da ošteti, nažalost. Koga? Pa ikonu. Samo sekund. Što se tiče Filermose, ona se nalazi iza stakla. Ne može se oštetiti. Što se tiče ove dve relikvije na moštima Svetoga Petra Cetinskoga, nalaze se ispod stakla. Da, da, stoji monak pored čuvara. Samo sekund. Rekao sam ispod stakla. Kad otvorite sarkofag, kovčeg u kome su mošti, staklo se nalazi na moštima, a ispod toga se nalaze relikvije. Ne možete im prići. A kako je staklo, to znaju oni koji su postavili. Dobro, neću da objašnjam šire. Nisam vidio obezbeđenje ni tamo, ne naravno u manastirima i nema te vrste obezbeđenja. Kad nas slušaš ovako, ti kao literata, jesmo li ti inspiracija za nešto? Ti o tome si već napravio proze dosta na tu temu. Dobro, ja jesam, ali ti da pišeš. Ja imam jedno pitanje, pošto kažete da ovaj potomak Nikolaju, cara Nikolaju, živ u Engleskoj, a ovi čuvaju za njega to, zbog čega on to onda nije u posjedu toga danas. I mene je to zanimljivo. Relikvije će biti vraćene onog trenutka kada se Romanov vrati na presto u Rusiji. To je odluka koja je doneta. Inače, sem Nikolaja, koji je živeo u Jugoslaviji, živele su i Marija i Anastasija. Čak mislim da po informacijama Marija se udala za jednog našeg čoveka i otišla kasnije u inostranstvo. Ali to je sad neka priča o kojoj ja sam pokušao sa Rusima da o tome razgovaram, sa zvaničnicima i tako dalje. Beže od ove teme i još nije došao trenutak. Možda bi i predsednik Putin hteo da se time pozabavi, ali on je jezičak na vagi u jednoj ozbiljnoj, složenoj političkoj situaciji u Rusiji. Naravno da oni koji su srušili Romanove, njihovi politički sledbenici iz Juganova i slični, ne žele ovu priču. Ova priča bi porušila i poredak u Evropi 20. veka. Više ništa ne bi bilo isto. Počeo od toga da bi Bank of England morao da vrati zlato Romanovi koje je odneto na čuvanje u Bank of England uoči državnog udara. Kakva revolucija? Nije bilo nikakve revolucije, to je državni udar koji je izveden s polja, finansiran od Rothschilda. Da prevedemo, Milane, Engleska banka iz Londona. Da, znači, poremetilo bi se jako mnogo toga i oni koji o tome sad vode računa ili razmišljaju, traže način kako da se ta priča održi. Sir Mark Grey je radio DNK analizu, potvrdilo se da je Romanov, pa naravno. Evo, imao je jednog mladog gledalca. Izvolite.
Dobroveče, dobar dan. Dobar dan. Poštovanje svim gostima. Izvolite. Želao bih samo jedan više zaključak za gospodina Ketmanovića. Dakle, na bilbordima, kada je predstavljena serija, dobro, pisalo je da nas istorija o tome nije učila. A sada se pominje umetnost. Dakle, literaturalac nije učila. Serija ili... ne, istorija. Dobro, dakle, dobro. Ne literatura, precizno. Dobro. Dakle, ako ste se predstavili kao istoričar, morate to onda sada i da potkrepljujete. A pošto ne možete da potkrepite, naravno, sada bežimo u umetnosti, da se sklonimo u nju. Dobro. Pitanje o konstataciji. Onda pitanje nisam dobio, ali ću da odgovorim. Da. Ja se nisam predstavio kao istoričar, ja sam pisac. Niti sam se tom prilikom predstavio kao istoričar, niti sam pisao taj reklamni slogan. Ali evo, mogu neutralno potpuno da kažem. Šta tu piše? Istorija koju nas nisu učili. Da. Povest koju nas nisu učili. To može da bude imaginarna povest. Ne mora da bude povest koja se stvarno dogodi. Dobro. Teo sam da pitam tebe nešto. Izvini, samo Voltaire je rekao jednom davno, istorija je laž oko koje smo se dogovorili. Da. O tome da ne pričam. Ovim narodima ovde, kojima brišu istoriju u vekovima. Tako. Teo sam da pitam, kad su donete te dve relikvije, one su predate Aleksandru, tako, Karađorđeviću? Ne Aleksandru, nego Petru. Pa one su ranije. Petar je bio mlad, tada Aleksandru. Petru Stanu. Aleksandru. Ne. Ne može. 32. su nam došli. Aleksandru su predate. Ali dobro, nebitno to. Nego kažu da je ovaj... Trono Bljustite. Ovo je bio Đorđe. Trona. Da. Nego, drugo se to nešto pitam. One su... Postoje dve verzije. Kažu da je predato... Dobro, naša dinastija ima veze po krvi sa Romanovima. Ali kažu da je više predato zbog kraljice Marije, koja je bila član malteškog reda, Sen Žon, i kao bolničarka u ratu je bila... Ona je prenosila svete krvi. Jeste. Ova Marija, dakle, ova rumunska princeza. Da. Je li to ta istina veća ili ona prva? Vjerojatno ima oboje. Ovo drugo. Mislim da je ova druga verzija bliže istini. Bliže istini, dobro. Sad se sve ova pitanja, je li bilo stvarno tih ritualnih ubistava, kao što je tamo u Beogradu, a vezano za tajna društva? Ne. Ne, jel? Ne. To je New Age varijanta kako vidimo ono što ne znamo. Što ne razumemo. Dejan je rekao, ne možete pričati o stvarima ako niste insajder, makar na neki način. Ja sam mislio da nešto znam o viteškim redovima, templarima, dok nisam postao veliki majstor i dobio arhivu. I tada sam video da je moje znanje malo i saznao sam stvari koje, naravno, nimo ko da mi saopšti, a još da nađem na internetu ko je šta. Interesantno je kako takozvane iluminate, inače takav red ne postoji danas, optužuju za ta ritualna ubistva. Da. Mislim da iza toga stoje jezuiti, da stoji Vatikan. Zato što su iluminati zapravo učestvovali u rušenju katoličke crkve i sad 100 godina traje osveta, kako bi se reklo, i oni ubijaju decu, piju krv. To su takve budalaštine da ne veče. Naravno da u svima... A ne, ali to je preće biti vezano za neke sekte okultne, ili tako? Gledajte, iluminati su bili ateisti. Da. U vreme Weishaupta. Kako su sad satanisti, što će reći, imaju religiju. Da. Znači, nisu iluminati religije. Nema da zavisno krovoli, satanisti... Ljudi ne znaju. Iluminati ne postoje. Da. Kad su pobegli iz Evrope, naravno, pošto Weishaupt, čim je dobio prvu dobru kintu, on se penzionisao kod princa od Hese, a tu je živao 20 godina. Kada su prešli u Ameriku, naravno se nisu zvali iluminati. Zato što je postojalo ozbiljan progon pripadnika tog tajnog društva u Evropi, Bavarska kraljevina, čak pod pretnjom smrtne kazne ih je hapsila itd. Došli su u Ameriku, promenili su ime. Postaju društvo zvona. Society of Bell. Društvo zvona. Zašto? Pa tamo gde su Masačusetsu imali sedište, ispred te zgrade bilo jedno zvono koje je zvonilo i pozivalo ih na sastanak i tako dalje. Ko zna koliko su puta promenili ime do danas? Ista je priča sa Sionskim prioratom. Menjaju ime. Ovaj Pinal krug je spoljni krug Sionskog priorata. Oni nisu baš glavni. Ne, oni su egzekutivni. Oni su spoljni krug. Oni su politički... Bojim se da se neće gledati, će razumjeti da se malo ušli suviše. Znači, sigurno postoji danas priorat, sigurno. U kom vidu, to je sad pitanje, to mogu da priču oni koji su članovi. Možda zna naš gledalac. Izvolite, dobroveče. Halo Vanja, dobroveče. Izvolite. Gledalac iz Zemuna. Evo ovako, pozdrav svima u studiju.
da te pozdravim tebe. Dobro, i da pozdravim tvoje goste. Pitanje, koliko je zlata zapalo Mici Lovu pošto ona negovala kralja Petra? Drugo pitanje. Dobro. Sa Čemovskog polja, kad je poletao avion, kad je bila Bežanija iz Beograda, nešto zlata je ostalo, a nešto zlata je sakriveno pod Ostrogom. Da li neko zna da mi objasni? Evo, ja ću nešto što znam, istraživao sam za knjigu Dosije Bogorodica. Dobro, sa tog polja kad je poletalo, čak su izbacivali sanduke sa zlatom. Nije mogu da uzleti avion. Čak se priča kad se spuštao jedan avion da je jedan od ministra ili ko beše pao i da mu je pao ovaj sanduk na glavu i ubio ga. To je interesantno što priča lepa ova metafora o svemu tome. Inače, toku rata su tražile sve vojske zlato. A i deo zlate sakriven bio u poljskom nužniku. To je jedini ostao. Nisu uspjeli da nađu. Bilo je skriven. Ali sam možeš ti da nastaviš ovaj deo. Ostali su... Kako je Blažo, odnosno kako je Udba uopšte otkrila ove relikvije? Pa monasi, pošto je bilo teško vreme, poznate sirotinja, su deo tih Napoleona koji su ostali počeli malo da menjaju, da puštaju promet. Tako ih je Udba pronašla. Koliko nisu znali, pa ne, nisu znali šta su dobili. Zato je to završilo u sefu. Piše u zapisniku o zapleni crkvenih stvari komada jedan. Ne, tamo piše ruka nekoga mrca. To je najneverovatnije. Recimo, naravno. Ruku desno neko. Tek kad je počelo interesovanje Vatikana za te stvari, onda se otkrilo cela ta priča. I ako se sećaš, mitropolit Amfilohije je to 72. javno rekao da se te relikvije nalaze na čuvanju u Srpskoj pravoslavnici. Jeste. Tako je javno saznala da to postoji. Ali čovjek je pitao oko zlata. Treba da se ispriča priča o Lučiju Đeliju. To je interesantno. Ovdje to je zlato Narodne banke. Ne, ali treba reći ovo... Papirni novac je ostao. Ostao je Užicu, to su zaplenili Tito i Draža. Ma je leteo, je bio sakriven u jednu pećinu, pa je leteo po polju. Ma ne, pa to je druga priča. A zlato? Pitanje je gde je zlato. To je ključno pitanje. Onaj deo zlata koji je ostao tamo. Ostao u Beogradu. U Beogradu je ostao. Ne, nije ostalo ništa. Ponovi su sve. Deo zlata su zaplenili Italijani. Lučio Đeli. I to mag deo, da bome. Najveći deo su Englezi uzeli Petru. Nemoguće da je Petar potrošio zlato za 5-6 godina i ostao siromašan kao crkveni miš. Objašnjenje porodice Karađorđević, odnosno njegovih potomaka, je da su general Simović i ostala vojna klika pokrali zlato i podelili između sebe, što je možda delimično tačno, a veći deo zlata je zadržala britanska kruna, jel, da podrži... Izvinjam se, dolazim polako do kraja. Vladu u egzilu. Moram evo da kažem da je u stvari, da su saznali za relikvije, to je, kažu, ozbiljno stvar, ima u knjizi Buda Simonovića, da je javio saradnik Udbe, Danilogradskoj policiji, da kaže, kako vam rekao, verski fanatici čuvaju je dve, a znate ko je bio saradnik Udbe? Monah u monastiru Ostrog. Tako bar kažu, a sad ne znam da li je istina. Evo da pokažem, mi sarađujemo sa izdavačkom kućom Laguna. Dakle, trojica su ovde pisaci iz Lagune. Četiri pisaci iz Lagune. On je više od njega, da. Vuk Karadžić, Tajna je istorija Miloševe Srbije. Neverovatna knjiga, ona je dugo. Vuk je čak bio zaveštanje da se ne objavi dugo posle toga. I druga je Mitovi i legende. Vladeta Janković. Sad tebe da pitam, zaga pred tvoj spot koji ćemo sputiti na graju, je li ti godilo ovom društvu? Jeste jako i jako je poučnih stvari izrečeno. Ja prvi put kada budem obilazila Crnu Goru, a to se često dešava, otići ću na Cetinje rad. Obavezno da odeš. I još da pitam, moram samo tebe kratko da mi odgovoriš. Da li naše, pošto ti odlaziš u Ganu, ja znam sa ambasadorima je ozbiljan razgovor uvek, da li su te naši zvali da razgovaraju s tobom, da ti kažu išta? A koji naši? Pa, ne govorim i o malteškim vitozima. Ne, šalim se, naravno. Da li im je čast što jedan naš čovek... Ne, jel? Nisu me zvali. A trebalo bi da te pozove, jel? Pa bilo bi njima korisno. Njima bi bilo korisno. Inače, je dobro. Evo, hvala vam, dragi gosti, tebi, Dejane, Vojislave, hvala ti, Milane, hvala ti, Ljupka, hvala ti veliko, zaista. Vladu i tebi, što si prisutno dođeš u televiziju gde su te nedavno napravili da iskrivljuješ istoriju. Izvesna masa pojedinaca je tvrdila da... Pa to, s obzirom da je Marićeva emisija, onda to ne shvatam ozbiljno. A da ne shvataš ozbiljno ili shvataš preozbiljno? Možda i to, da. Možda. Jel možda se naljutiš na Marića? Pa ja mislim da na njega potpuno besmisleno ljutim se. Naravno, okej.
Svi ga poznajemo. Hvala vam. Svarno te, Ljubka. Evo da vidimo i tvoje spot. Šta ćemo čuti? Mislim da ćemo pogledati spot za pesmu Ćao, Ćao, vidimo se nikada. Mi se vidimo uskoro svakako. Ćao, Ćao, što kaže ona. Vidimo se uskoro. Sutra isto vreme emisija Posle ručka. Doviđenja, poštovani gledalci. Vama hvala još jednom.